Seriju trening utakmica Pirotsko jedinstvo nastavilo je duelom sa Vlasinom, ekipom iz samog vrha tabele Srpske lige Istok. Gosti su u Pirot doputovali u najjačem sastavu. Trener Dragan Nikolić isprobao je dve kompletne postave i gosti su sasvim zaslužno pobedili sa 4-0, poluvreme 1-0. Jedinstvo nekompletno zbog obaveza igrača na poslu i fakultetu pariralo je odlično više od sat vremena. U finišu zbog umora i pada koncentracije, fudbaleri najstarijeg pirotskog kluba napravili su nekoliko grešaka koje su gosti znali da kazne. Jedini gol za Vlasin u prvom poluvremenu postigao je Đokić u 33. minutu. Jedinstvo imalo svoje šanse, a treba istaći odličnu partiju mladog golmana Ivanova. U drugom delu do 72. minuta egal utakmica, a onda u finišu tri gola Vlasine. Prvo majstorija Aleksandra Stankovića za 2-0, a onda i golovi Markovića i Nikole Stankovića za konačnih jedinstvo Vlasina 0-4. Treneri dva tima istakli su da ovo bila odlična proba. Naravno, Vlasina jedinstvo u svoje prvenstvo ulaze sa različitim ambicijama. Vlasina da pokuša da se plasira u prvu ligu Srbije, a jedinstvo da tekuće prvenstvo zone istog završi u gornjem delu tabele. Mnogo promaša, mnogo zicera, što nas i koštovo mesto gde smo. Očekivao sam da jedinstvo stoji dobro, da pomera dobro igru, bloku dobro, u globalu ono što mi kod kuće sa svakom ekipom igramo. I još zatvorenije nego ovde. I to nam je putokaz, zato smo i zakazali tu utakmicu. Kažem, zajedno sam ne u potpunosti, zbog teške noge, svežini, sve ostalo, ali nisam zadovoljan za realizaciju. To je naša rak rana već dve godine. Ono što smo zacrtili, uradili smo sve. Stojala je izuzetno dobre, što je pripremne utakmice dobe bilo, gde sam bio prezadovoljan. Nadam se da ćemo u prvenstvu da poboljšamo tu realizaciju i da ćemo ući sigurno potpuno spremni. Da li to biti dovoljno, vidjet ćemo kad krene prvenstvo. Pa ja sam zadovoljan, to je jedna dobra provera za nas. Ekipa Vlasotinca, kako i sam njihov šef Gagi rekao, to je jedna profesionalna ekipa. Oni treniraju svakog dana, tako da imaju veliki fond igrača, 20, evo, maltene imali su danas dve postave. Mi smo izdržali koliko toliko se sa 11 igrača. Mogu da kažem da sam prezadovoljan i da sam zadovoljan. Rezultat kao rezultat, primili smo golove poslednjih desetak minuta, ali to nije prava slika mog tima. Mislim da u našoj ligi, ovoj zoni, nećemo imati takvog protivnika i takvu presiju, takvu eksplozivnost, transformaciju kao što je ekipa Vlasotinca. Narednu trening utakmicu Pirotsko jedinstvo igra u subotu u Dimitrovgradu s ekipom Balkanskog. Prolećni deo prvenstva zone istog počinje 6. marta.